Poštovani kolege odbornici, dame i gospodo, direktori javnih ustanova, poštovani gospodine Popadiću, obaveštavam vas da na osnovu člana 119 Poslovnika Skupštine opštine Bogatić, zbog nedostatka kvoruma, dajemo pauzu od 2 časa. Zamolio bih predstavnika Pobede za Maču, šefa odborničke grupe, gospodina Milosavljevića, ako može da dođe kod mene u kancelariju na konsultaciju. Izvolite. Da li ima kvoruma ili nema kvoruma. Znači moramo prvo da utvrdimo kvorum. Ja se izvijam, gospodine Milosavljeviću, verovatno ste videli da je Duška Jurišić prebrala, izvestila me da nemamo kvorum. Niste videli. Dakle, dajemo pauzu od 2 sata, u 12 časova bi trebalo da se održi skupština. Molim vas, gospodine Milosavljeviću, ako možete kod mene u kancelariju konsultacije. Počeće, a uletit ćeš u kad... Uvaženi kolega odbornici, zamolio bih Dušku da utvrdi kvorum. U 13 časova. Hvala. Izvolite, gospodine Milosavljeviću. Član 109. U situacijama koje opravdavaju hitno sazivanje sednice, sam predsednik skupštine može zakazati sednicu u roku koji nije kraći od 24 časa od prijema zahteva. Ja hoću da vidim taj zahtev za skupštinu, da li ste ga dobili, morate pismeno nas obavestiti ko je podneo zahtev o hitnosti sednice. Dajte mi taj zahtev pismeno. Gospodine Milosavljeviću, ovo nije hitan zahtev za sazivanje sednice, već se radi o odlaganju sednice. Dakle, radi se o odlaganju sednice. Nije nova sednica, već se odlaže sednica. Pogledajte. 136 stav 2 poslovnika kaže ako se utvrdi da ni posle odlaganja u slučaju stava 1 ovog člana sednici nije prisutna potrebna većina odbornika, predsednik skupštine odlaže sednicu za odgovarajući dan i sat. Sednica će biti održana 28.6. u 13 časova. Ne radi se o novoj sednici, ne radi se o sednici po hitnom postupku, već o odlaganju sednice. Izvolite, gospodine Brkiću. Može razlog što ne postoji kvorum kad nekoliko odbornika sedi po lokalima na Brkiću. Nisu hteli da dođu na skupštinu. Dakle, ne postoji kvorum. Pa da vlasti.
Da li se još neko javlja za reč? Hvala, konstatujem da ste obavešteni da će nova sednica biti 26. u 13 časova. Hvala vam.